Ćao svima, ja sam Nikola iz Zemljana obuke pasa. Pre par dana postavili smo vam pitanje na Instagramu da nam postavite pitanja koje bi želeli da vam odgovorimo, pa sada vidimo šta ste vi to pitali. Prvo pitanje je da li je teško dresirati psa? Zapravo, dresiranje psa je veoma interesantan posao i svakom psu treba pristupiti kao različitoj jedinici. Nijedan pas nije isti, ne postoje sličnosti, postoje neke dodirne tačke, ali u većini slučajeva vam treba dosta domišljatosti kako da priđete i objasnite psu šta od njega zapravo želite, tako da je dosta interesantan posao. Ne može nikada dosadi jer su uvek neke nove dešavanja, neka nova iskustva, tako da veoma zanimljiv posao. Drugi komentar, Vafal je mnogo sladak. Hvala i Vafal se zahvaljuje. Vafal je sad na treningu, ali možda nam se pridruži kasnije. Da li postoje neki vitamini da se moj šarplaninac malo projede? Mislim da su ovo konkretno pitanje za vašeg veterinara koji vodi evidenciju o vašem šarplanincu, koji zna najbolje o tome kakav je vaš šarplaninac. Ja na ovo pitanje ne mogu da vam odgovorim, mogu samo da vam kažem da postoje vitamini koji se koriste za određene stvari, ali da će se projesti, mislim da još nisu izmislili turbo šlang za pse. Četvrto pitanje, da li je kasno početi sa dresurom ako pas ima 3 godine? Više puta smo pričali o ovome, nije kasno, samo proces trajanja treniranja je dosta duži, jer pas treba da promeni navike koje je gradio godinama, tačno 3 godine. Imate 3 godine, u godini 365 dana, 3 puta 365 dana, jako puno dana provedenih dok je on gradio tu naviku koja nije dobra i koju želite da promenite. A veliki problem predstavlja to što u većini slučajeva vlasnici su nagrađivali takvo ponašanje. Tako da je odgovor na ovo pitanje da, moguće je, ali nikada rezultati neće biti brzi, nego polako, jer potrebno je vreme da bi pas promenio svoje navike. Isto kao i mi ljudi što menjamo neke svoje navike i potrebno je nekad malo više vremena. Sledeće pitanje, Labrador 4 godine star beži od kuće, kako ga naučiti da to ne radi? Moramo prvo da utvrdimo zašto beži od kuće, šta ga navede da beži od kuće pa da se bacimo u rešavanje istog problema, jer on mora da ima neki okidač koji ga izazove da pobegne od kuće. Sledeće pitanje je, moj Maltezer ne želi da da šapu. Kako mislite ne želi? Da li ste ikad pokušali da ga navedete da vam da šapu? Ili ste samo pod silom pokušavali da uzmete njegovu šapu i vikali šapa, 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 šapa i on možda nekad i dao šapu, a vi njega samo pomazali po glavi? Ili bili u hajporu kao ja, super dao šapu. Niste dovoljno vežbali. Ili vaš pas nema poverenja u vas. To je još jedan razlog zašto pas neće da da šapu. Psi neki imaju jako osetljive šape. Kad imaju jako osetljive šape, one predstavljaju bukvalno poverenje za tog psa. Ako ne želi da date šape, nešto ste vi gadno pogrešili tokom njegovog odrastanja. Imam Maltezera starog oko 1 godinu i mačku od 2 godine, obožavaju se. Super ako se obožavaju, baš nam je drago. Kako da naučim psa da se šeta kad krene da ga šetam, on stane i neće da se pomeri? Pa prvo treba da obratiš pažnju na čemu ga šetaš, jer ako ga šetaš na povodniku klasično možda mu steže previše vrat, prvo je da pređeš pokušaj da ga bodriš, nemoj nagli i nasilni pokrete da pratiš, možda mu ne prija šetnje sa tobom zbog nekih pređašnjih iskustava koje je proživeo sa tobom. Moraš sagledati širu sliku dešavanja koji su prouzrokovali da pas ne želi da se šeta. Pas nisi naveo godine, ali pretpostavljam da ovo već traje duži vremenski period. Da li je nešto rađeno s psom? To su neka osnovna pitanja koja moramo da znamo da bi mogli da ti kažemo odgovor na ovako neko pitanje. Imam bišona koji ima 8,5 kg nakon kastracije, postoji li određena hrana za mršavljanje? Ne postoji određena hrana za mršavljanje, postoji samo smanjenost davanja količine hrane, koju verovatno dobiju u prekomernoj većoj dozi, možda ne od strane vas, ali od strane vaših ukućana. Tako da treba da obratite i na to. I tako je jedini način da možete
smanjiti njegovu telesnu težinu i naravno kretanje, dosta kretanje, ne nošenje po rukama, torbicama i ostalo, nego šetnja. Ja imam problem sa psom zato što ga nemam. Imate li neki savjet kako da ubedim roditelje da mi kupe Yorkija? A da li ste možda pomislili na savjet da udomite psa? Kako naučiti labradora od 5 meseci da ne guta granula nego da ih žvalja? Kako da usporite halapljivog psa da jede hranu? Jeste da možete dignete posude na visinu, možete takođe da hranu stavljate u razne woblere ili druge interaktivne igračke. Takođe postoje i slow feeding posude koje možete naći u bolje snabdevenim pet shopovima, ali obratite pažnju koje kupujete. Ako nemaju širok asortiman i ako imaju 2-3 koje uopšte ne izgledaju kao slow feeding, a zovu se slow feeding, bolje nemojte bacati pare na takve stvari. Postoji dosta cheap shit robe koja se konstantno izbacuje kod nas na tržište, a nema neku primenu u praksi. Najbolja pasmina za stan i malo dvorište. Generalno tu nema pravila, neki najbolji izbor ne postoji, jer svaki pas se razlikuje od rase do rase, čak i u rasi postoje razne varijacije i nije moguće reći ovaj pas je najbolji za dvorište, najbolji za mali stan, ali generalno svim psima je potrebna šetnja. Bez obzira to što vi imate dvorište, vi morate da izvodite tog psa napolje u šetnju, jer to dvorište će predstavljati njegovu kućicu. Neki psi čak neće u svom dvorištu teti da obavljaju ni nuždu, nego će želeti da izađu napolje iz tog dvorišta. Tako da to što imate dvorište ne olakšava vam šetnje, vi morate da ga izvodite svakako. Šta mislite o engleskim buldozima? Planiram da uzem, dajte neki savjet. Velike maze, dobar izbor, ali takođe morate da obratite i da kažemo s one veterinarske strane da su to jako bolešljivi psi koji dosta vremena svog života mogu da provode kod veterinara. Da li treba tući psa, lupati ćušku ako ne sluša, na primjer kake na pogrešnom mestu dok je mali, da li uopšte treba primenjivati silu? Sila nikako nije rešenje. Jedini krivac ako štene nekaki tamo gde vi to želite jeste zapravo vi, jer mu niste pokazali. On nema pojma čemu pelena služi ni ono što je vaša zamisao. Pas ne može da skonta kad vi pustite pelenu i kažete tu piški, da će on tu da piški ili da kaki, nebitno je. Primenjivanje sile samo otežava dalje rad i njegovo učenje, jer može jednostavno da se plaši da piški u vašem prisustvu i onda nikad neće piškiti sa vama, a čim vi niste tu, on će početi da piški. To su neki problemi koji se mogu javiti ako upotrebljavamo silu za ovakve probleme. Moj pas je previše zaštitnički nastrojen, pekinezer, ne dajem da niko drugi sedne pored mene, a da to nije on. Ovako da vam dajem savjet za ovaj tip problema ne volim, niti ću vam dati sad, jer pas mora da se pogleda i da se vidi u kom stadijumu i šta vi to radite, pa je pas postao takav. Ovo je, da kažem, problem u ponašanju koji je već uznapredovao i prošao kroz razne faze. Vi ste napravili problem, pas uopšte opet nije kriv ni u ovom slučaju, opet ste vi tu najviši problem napravili. Tako da, pošaljite na poruku DM pa ćemo da vidimo kako ćemo i šta ćemo dalje. Kako da naučim psa da ne traži rano ujutru, jer znam da to neki psi rade, a neki ne rade, nego da traži van kada se ja probudim. Očigledno imate jako mladog psa, ne možete od njega tražiti da trpi po 6 ili 8 sati u toku noći, morate da ga izvedete rano ujutru, a onda se postavlja pitanje šta je vama to rano ujutru. Ako je vama rano ujutru 8 sati, onda je veliki problem, a imate štene. Ne možete da spavate do 12 ako imate štene, tako da budite odgovoran vlasnik, izvojite vašeg psa na vreme. Kada su štenci izlaze nekad i do 6 puta, nekad čak i više, sve zavisi od psa do psa i od starosne dobe u kojoj se pas nalazi, ali nikako nemojte da pustite da problem uznapreduje pa onda da imate naviku koja se ponavlja. Zlatni retriver, skoro 10 godina, sterilisan, vuče kao lud u šetnji, kad vidi drugog psa, hoće da se igra. 10 godina imate problem sa psom, pretpostavljam da vuče napolje i da hoće da se igra. Zar nije bilo lakše da ste to počeli da rešavate kada je pas imao samo godinu dana ili čak šta više došao u vaš dom sa 3 ili 4 meseca? Ovo su problemi koje često srećemo i kad radimo s vlasnicima, da prođe 5 i 6 godina pa da se oni sete da je problem u to ponašanju.
Da, moguće je odviknuti psa. Kako da ga odviknete sa metodom pozitivne motivacije jeste da vraćate fokus na vas, a ne na drugog psa. Da, njemu je interesantno da juri drugim psima, jer očigledno vi niste dovoljno interesantni, šetnje su postale monotone i dosadne. A kad je nešto monotono, dosadno i ponavlja se svaki dan i u istim tempom, ista ruta, šetnja postane dosadna, tako da učinite šetnju interesantnijom, vratite fokus na vama. Kako naučiti psa da šeta bez povodca? Zašto bi učili bilo kog psa da šeta bez povodca? Da, moguće je da šeta bez povodca, svakako vidite po gradu, ali ajmo sad ovako, živimo u Beogradu, gde je jako prometno. Postoje ljudi koji se plaše pasa, postoje ljudi koji ne vole pse. Zašto bi vi ugrožavali živote onih ljudi koji se plaše pasa? Niste vi jedini na ulici, pa da vaš pas ide bez povodnika. Možda će se neko uplašiti. Morate da budete odgovoran vlasnik, pre svega. Sad naše omiljeno pitanje, kako da naučim psa da ostaje sam u stanu, sve sam probala, ništa ne pomaže. Da li ste probali da pravite vremenske kratke intervale, tipa 2 minuta, 3 minuta, pa da izađete, pa da se vratite za 2 do 3 minuta, pa da vežbate da mu ostavite neku interaktivnu igračkicu, pa da ga navihrite na zveckanje ključeva i neke druge stvari, da mu ostavite kongove, woblere, nešto da mu privuče pažnju, jer očigledno da ste previše vremena posvetili vašem psu, a od vašeg odlaska i dolaska napravili ste pompu. To je najveći problem, jer mi, ljudi, napravimo najveći problem našim ljubimcima. Napravimo ga tako što, na primer, kad izlazimo, opraštamo se sa njim, kada se vratimo, obradujemo se kao da ga nismo videli 100 godina. Pas navikne na to i onda mi čim izađemo iz stana, on želi da se mi što pre vratimo. Ovo nije problem, ovo je poremećaj u ponašanju i to veliki problem poremećaj u ponašanju koji se javlja sve više i više kod manjih rasa pasa. Jedan jedini savjet za nove vlasnike da ne bi dobili ovakve probleme, da ne mogu da izađu napolje, jeste da psu obezbede dovoljno kvalitetan, miran san, da ga niko ne budi i da ga ostave na miru dok se on relaksira, gde može da se odmori od iskustava koje je pokupio tokom jednog dana. Grize se, ali ne boli toliko i grize stvari, veoma je luda, u pitanju je Maltezer. Pretpostavljam da ste da kaže da grize ruke, prste na nogama ili tako nešto ovako. Grize iz prostog razloga zato što ste se vi igrali sa njom. Obezbedite vašem psu adekvatne igračkice i pažnju s vaših prstiju prebacite na te igračkice, jer prsti nisu za grickanje. Sada možda ne boli, kasnije može da boli. Ako neko dete hoće da se pomazi, on može da ugrize u toj svoj navici da grize prsti, može da ugrize dete i onda vi imate veliki problem. Kako naučiti psa da ne laje na ljude dok se šeta? Ako imate psa koji mu su okidač ljudi dok ga šetaju, vi se potrudite da fokus sa tih ljudi vratite na vas. Ako pas laje i laje, laje, neprestano laje, stanite, smirite se, sačekajte da on završi i onda ga nagradite. Nemojte ga, pokušajte da ga prekinete u trenutku dok on laje, jer time, dok ga vi prekidate u tom trenutku, vi njemu dižete energiju, on ne shvata da vi možda vičite na njega, derete se ili bilo šta, on samo shvata da možda treba da povisi ton u toj vašoj vici ili dreci na njega, on samo povisuje ton i nastavlja da laje, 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 a poenta je da sačekamo da izlaje, kad izlaje, nagradimo ga, da shvati da lajanje ne dobija ništa, da kad prestane da laje, dobija nešto. To bi bilo to što se tiče pitanja, bilo je još dosta njih, ali ne bi mogli da odgovorimo, stigao nam je i Wafel, koji će sad evo da se pozdravi sa vama. Wafel, da kažem ćao ljudima i da odjavimo klip. Ćao! Vidimo se!